od izbora za predsjednika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije do danas. Malo si imala prilike da se odmaraš. Redovna skupština u Uniji sindikata prosvetnih radnika Srbije bila je prošle godine 20. juna i da, tada sam ja izabrana za predsjednika. Nisam se ja nadala da ću se odmarati na ovoj funkciji, ali činjenica je da nisam ni znala da je sve vrijeme praktično trajanje štrajka ministarstvo radilo nešto o čemu nismo bili uopšte obavešteni, a to su cenusi za obračun potrebnih radnika za osnovne i srednje škole. Tako da smo mi praktično na samom kraju štrajka počeli jednu veliku priču, a to je pokušaj da urazumimo ministarstvo prosvete i nešto smo malo oko tih cenusa uspeli. To malo za mnoge ljude bilo je mnogo, ali nažalost obećanje je davano gotovo na svakom razgovoru, a to je da cenusi neće biti takvi, da će biti povučeni, nikada nije realizovano. To je bio sam početak, celo leto, preuzimanje radnika i sve ostalo zaista je bilo vrlo turbulentno. Šta možeš da nam kažeš o svom timu saradnika? Kako funkcionišu resori u okviru Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije? Što se tiče tima mojih najbližih saradnika, on je počeo da funkcioniše i da se stvara još u vreme prethodnog predsednika. Dakle, Dragan Matijević je taj koji je na neki način prepoznao da ova ekipa ljudi može da sarađuje i da radi dobre stvari. Jedna ambiciozna ekipa ljudi je sada oko mene i mislim da sigurno za ovo vreme, a to je nepunih godinu dana, ne bih sebi uspela da nađem ni upola ovako dobre saradnike u odnosu na one koje sada imam i sa kojima se eto poznajem već dugi niz godina. I ne samo poznajem i to dobro, već i odlično sarađujem. Svi smo mi na neki način podeljeni i svako od nas ima oblast kojom će se baviti, tako da naravno preklapanja su moguća, ona su i neophodna, ali neke osnovne zadatke ima svaki resor u okviru Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Što se samih resora tiče, oni su podeljeni tako da resor za obrazovni sistem vodi Milan Jeftić, on je vrlo iskusan sindikalac i naš dugogodišnji saradnik, drugi prijatelj, tako da to on radi odlično. On sam ima veliku ekipu ljudi koja radi oko njega i sa njim, tako da pratiti obrazovni sistem u Srbiji danas je vrlo komplikovano jer se gotovo svakodnevno nešto dešava. Pravni resor, to jest resor za normativno pravne poslove, vodi Zvonimir Jović sa svojim timom ljudi, sa svojim pravnicima. Rekla bih da ovaj resor jeste nešto novo, neobičajno i nešto što možda i nemaju svi sindikati, ali smo mi prepoznali da ga moramo jačati svakoga dana, upravo zbog potrebe da svaki naš član dobije adekvatnu pravnu zaštitu, kada je ona potrebna, ali gotovo svakodnevno da dobije odgovore na pitanja koje ga muče. Naravno, evo sad ide bodovanje, mnogo pitanja u vezi sa bodovanjima i sve to pokriva pravni tim do onog momenta dok to on može, a od tog momenta ako dođe do suda, naravno, sve preuzimaju advokati. Ono što je značajno i ono što naravno svaka organizacija mora da ima, to je novac da bi funkcionisala. Taj sistem čitavi finansijski vodi Vladimir Adžić. On je neko ko jeste mlad, ali je vrlo ambiciozan i nekako iz dana u dan pokazuje da je sa puno razloga ovde sa nama, drži sve cifre u glavi, što je meni posebno fascinantno, ali i naravno radi na tome na koji način i kako da što bolje unapredimo čitavu finansijsku konstrukciju. I konačno, ne zato što je najmanje važan, nego naprotiv neko sa kim ja zaista blisko već godinama sarađujem, to je taj naš
ta naša novinarska ekipa, odnosno resor za informisanje. Njega vodi Dobrivoje Marjanović iz Kruševca. Rekla bih da sam ja bila apsolutno deo tog tima dok sam bila board parol, pa i danas na mestu predsjednika Unije stalno sam u kontaktu sa novinarima, tako da Dobrivoje Marjanović koji vodi naš sajt i ja svakodnevno komuniciramo i prosto smo upućeni jedan na drugoga. I sve ovo što sam sada ispričala na neki način mora biti koordinirano i eto ja sam ta osoba koja koordinira ono što se oko nas dešava i naravno pokušavam da uđem u čitav sistem, da ga sagledam i iz polja i iznutra. Svakodnevno, eto kažem, dešavaju se različite stvari. Žalosno je da one uglavnom za nas koji radimo u prosveti nisu pozitivne, ali borimo se tamo koliko možemo i gde možemo i svakako nastavimo dalje. Šta su, po tvojom mišljenju, trenutno najveći izazovi i teškoće sa kojima se prosvetni radnici suočavaju? Mnogo je izazova sa kojima se susreće današnji sistem obrazovanja i svako ko u njemu radi. Ja bih rekla pre svega, naravno, mi koji radimo sa decom i koji u okviru Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije rade sa predškolcima, onima koji idu u osnovnu školu i naravno srednju školu, ali tu su i roditelji, tu su i učenici, tu su svi oni koji su direktno ili indirektno zainteresovani za čitav taj rad obrazovnog sistema, za koji svi mogu, eto, i govore da je jedan od najznačajnijih. Šta bi bili njegovi najveći izazovi danas? Svakako, obrazovni sistem danas pati od jedne hronične neuređenosti i apsolutnog haosa. U tom haosu i u toj anarhiji uglavnom se dešavaju stvari koje nikome od nas ne prijaju, ni za koga nisu dobre, ni za one koji su u sistemu, ni za one koji sve to gledaju, ni za one koji će u sistem ući. I nekako čini mi se da je najveći izazov danas pokušaj da se uredi sistem obrazovanja na način na koji je to već prepoznato u svim razvijenim zemljama na koje se mi stalno pozivamo i stalno govorimo kako je u skandinavskim zemljama i stalno govorimo kako je u okruženju itd. Ali kada treba zasukati rukave i zaista krenuti ka nekom cilju, čini mi se da tu posustane prvo Ministarstvo prosvete, zatim posustanu svi koji u njemu rade, onda posustane i sam ministar, njegov tim i mi se praktično, što se tiče obrazovanja, stalno vrtimo u krug. Taj krug je nešto što je možda najveći problem trenutno, da izađemo nekako iz tog začaranog prostora. Nažalost, taj prostor jeste začaran, ali on je daleko od bajkovitog. Mi imamo rešenje i nešto na čemu smo radili zaista predano jeste pokušaj da se makar uredi onaj deo koji se tiče preuzimanja radnika. Koliko smo imali sluha sa druge strane, koliko smo imali razumevanja sa druge strane, mislim naravno na prosvetne vlasti, toliko smo taj posao i uradili. Ono što stoji i što je rak rana svakoga ko radi u obrazovanju jeste što od svoje plate ne može da živi, što su nekada naši stari govorili da jedva sastavlja kraj s krajem onaj ko nešto radi, mi danas odavno ne sastavljamo kraj s krajem i to je zaista jedan široki društveni problem kojim se bavi Unija sindikata, apsolutno, ali kojim ne može da se bavi samo Unija, već mora da se bave svi ljudi odgovorni za prosvetu, pre svega mislim vlada Srbije, a ne bih rekla da mi nemamo dokument koji bi mogao biti osnova za sve to. Dakle, strategija u razvoju obrazovanja koja je usvojena 2012. planirana da se ostvari do 2020. apsolutno i jasno govori o tome da izdvajanje za prosvetu treba da bude veće iz godine u godinu. Nažalost, ono je sve manje. Materijalni položaj prosvetnih radnika u Srbiji je trenutno veoma težak. Sa tom konstatacijom se slažu skoro svi. Kakve aktivnosti planira Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije da bi se stanje makar ublažilo? Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije je organizacija koja
Sudio je prioritet da radi na poboljšanju materijalnog položaja zaposlenih. Svi znamo, mi bar koji radimo u prosveti sve to vreme, da nekako svaki pokušaj da se mirnim putem dođe do nekakvog rešenja, da se malo pre pomenuh napravi u budžetu veće izdvajanje za prosvetu, ne dođe na sto do onog momenta dok se prosvetni radnici ne podignu, nekakav štrajk, a štrajkova je bilo mnogo, oni koji su beležili kažu da ih je bilo preko 300 u poslednjih 15 godina. Sad neka je to i malo preuveličan podatak, a verujem iskreno i da nije. Svakako, treba imati na umu da će se Unija i dalje vrlo prilježno zalagati za ideju poboljšanja plata, zarada, materijalnog položaja zaposlenih i da smo nekako našli način da makar za početak od onoga što nam je dato kroz budžet malo pomenut zaista i uštedimo. Dakle, ono na čemu smo mi radili u prethodnom periodu jeste svakako bio pokušaj da kolegama koji nemaju pune norme, te norme grupe koje su oformljene pokušaju da nadomeste i na taj način su se u samom sistemu izvršile velike uštede. Kolike su tačno te uštede, mi ih merimo sa nekim milionima dinara, da li je to 2 ili je to do 20, mi zaista ne možemo da znamo tačno taj podatak zato što ne možemo ući u čitav sistem, ali možemo svakako da kažemo da smo napravili milionske uštede time što smo uspeli da rešimo sistem na neki način, ljudima koji su već u sistemu, naravno, počeli su da dobijaju pune plate koje već i nisu ikada su u punom iznosu previše velike, ali je i sam sistem nekako krenuo ka tome da se uređuje. Ne mogu da kažem, ovog momenta zaista mi razmišljamo samo i vršimo konsultacije čekajući novog ministra i novo ministarstvo šta ćemo tačno raditi u narednom periodu što se tiče poboljšanja materijalnog položaja zaposlenih. Svakako ćemo razgovarati o tome, svakako ćemo se zalagati za ispunjenje sporazuma o rešavanju spornih pitanja koji je već potpisan pre godinu dana, ali da li ćemo i koliko štrajkovati u narednom periodu, sigurno ćemo i o tome razgovarati. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Vlada Republike Srbije ne poštuju sporazum o rešavanju spornih pitanja, koji su sami prihvatili i potpisali. Unija se obratila sudu. Kako to komentarišeš? Pre svega za vreme petomesečnog štrajka mi smo nekako pokušavali da se sporazumemo sa državom. Ni u jednom trenutku nam se nije činilo da smo u tome uspeli, ali smo nekako 24. aprila, usled velikog pritiska koji je nastupio, smanjenja plata, potpisali ugovor o prekidu štrajka koji se zove sporazum o rešavanju spornih pitanja. Od tog momenta, ja bih rekla, ispunjeno je ono što je bilo do nas, jer naravno, pošto su, kako to kažu pravnici, ugovorne strane obavezne jedna prema drugoj, mi smo uradili ono što je bilo do nas, školska godina je privedena kraju, sve se završilo u najboljem redu, ali nažalost sa druge strane nekako nikako nismo dobijali pozitivne signale, pre svega sam početak tih pregovora o nagradama, o pomoći, o povećanju, kasnio je, ministar je dolazio nepripremljen, nikada nije znao šta bi nam rekao na tu temu, tako je prolazilo vreme, tako je nekako dan za danom, mjesec za mesecom, evo prošla već puna godina. Pokušali smo umeđu vremenu ponovo da tražimo pomoć od Agencije za mirno rešavanje radnih sporova koja je posredovala prilikom mirenja, da kažemo, odnosno dolaženja do sporazuma koji sam pomenula. Nažalost, Vlada Republike Srbije, tačnije ministarstvo naše, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo rada, nisu dale zeleno svetlo da pokušamo da nekako na taj sporazum reaguju i oni koji treba da reaguju sa druge strane. I sve u svemu to je rezultiralo onim što je jedino preostalo,
a to je pokretanje tužbe, jer imali smo, čini mi se, mogu da kažem, još samo jedan izlaz, a to je da ponovo podignemo štrajk. Štrajk koji je trajao 5 meseci i koji je realizovan na taj način što smo došli do nekog dokumenta. Inače, tim dokumentom od početka mi nismo uopšte bili zadovoljni, a nismo bili zadovoljni ne toliko njegovim sadržajem, nego vrlo paušalnim odrednicama. Dakle, u njemu nije bilo nikakvih konkretnih brojki kada je u pitanju povećanje, kada je u pitanju pomoć, kada je u pitanju nagrada. I sve vreme praktično trajanja tih naših razgovora u ministarstvu mi smo nekako želeli da se vežemo za konkretne cifre, bez uspeha, kažem. Tako da smo, eto, 13. aprila podigli tužbu protiv Republike Srbije, odnosno protiv vlade Republike Srbije, koja je potpisala sa nama taj sporazum. Šta bismo mogli od toga da očekujemo? Naravno, očekujemo da će sud to prihvatiti, očekujemo da ćemo na sudu izneti sve naše zapažanja, sve ono što se dešavalo u međuvremenu i naravno očekujemo da se nekako utvrdi da druga strana nije ispunila svoje obaveze. Unija je mnogo truda i energije uložila analizirajući postojeću zakonsku regulativu i davala predloge za njeno unapređenje. Imala si prilike da te predloge iznosiš i braniš na Odboru za obrazovanje u Narodnoj skupštini. Možeš li nešto više da nam kažeš o tome? Unija Sindikata prosvetnih radnika Srbije se praktično od samog donošenja zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, a to mislim na ovoj poslednji donet 2009. godine, bori protiv toga da u njega uđu izmene i dopune tog zakona. 2013. godine nešto od tih izmena i dopuna je ušlo, nešto od toga smo predložili mi, a onda smo u stvari tek na početku štrajka, dakle novembra 2014. godine, shvatili da se uveliko radi na izmenama i dopunama zakona koji sam pomenula, a da pritom mi o tome zaista ništa ne znamo, čak nismo uopšte bili ni uključeni u čitavu tu proceduru. Od tog momenta naši timovi su počeli da rade sa pravnicima koji su u ministarstvu i svih ministarstva bili već određeni za taj posao. I eto, ja sada govorim o periodu novembra 2014. godine, danas je maj 2016. godine, ništa od toga se nije realizovalo. Ono na čemu smo mi insistirali sve vreme tokom rada na izmenama i dopunama, to su bili ti stavovi 130 i 131 koji bi morali da se poklope sa posebnim kolektivnim ugovorom koji je usvojen u međuvremenu i nekako su to bile dve naše ključne tačke, a u vezi sa preuzimanjem. Ono takođe na čemu smo insistirali u međuvremenu jeste broj učenika u odeljenju i Unija ima po tom pitanju vrlo jasan stav, dakle broj učenika ne sme prelaziti 25, a to iz dva razloga. Prvi i osnovni je kvalitet obrazovanja, a drugi je da nema nikakve potrebe da u nekim školama imate i po 36 i po 40 učenika u odeljenju, a na drugoj strani u nekim drugim školama koje su možda u samom komšiluku ovih pomenutih nemate dovoljno ni za odeljenje. Dakle, to mora da se preraspodeli, ali ne na ovakav način, u ovakvom haosu, da se odobrava upis onako kako direktor nekoga poznaje ili ne poznaje, kako neko ministarstvo odluči ili ne odluči, nego da to bude zakonska regulativa. I sve u svemu, eto, ekipe su radile, mnogo toga, sa mnogo rešenja smo mi tu naravno bili zadovoljni, nekima i nismo, ali sve je to palo u vodu, zato što posle tih rasprava, javnih rasprava, koje su trajale cijelog leta, u kojima smo mi aktivno učestvovali, čekali smo od, pa mogu da kažem, negde 7. 8. jula da to bude usvojeno u Skupštini. To se nije desilo u julu, ni u avgustu, ni u septembru, ni u oktobru, ni u novembru, ni do dana današnjeg. Danas, ovog momenta, apsolutno nema nikakve šanse da se vrati na staro, upravo iz tog razloga što pretpostavljamo da će doći novi ministar, novo ministarstvo, nove ideje, pa ćemo mi novom ministarstvu predložiti ne izmene i dopune zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, jer to više ne može da se radi zato što je to posao koji je potpuno uzaludan,
jer vidimo da je uzaludan, tražimo nov zakon i taj novi zakon je nešto na čemu ćemo insistirati. Utisak koji se sa strane stiče o obrazovnom sistemu u Srbiji jeste da je on haotičan, nedovoljno uređen i pun protivurečnosti. Kakvi su unijini predlozi da se takvo stanje promeni? Kada govorimo o sistemu obrazovanja, onda pre svega treba da kažemo koliko je on veliki. Dakle, negde oko 140.000 ljudi radi od predškolskog do visokog obrazovanja. Negde oko 1.000.000 učenika imamo u osnovnim, srednjim školama i na studijama. I naravno, za sve njih su zainteresovani njihovi roditelji, staratelji i članovi porodice. Pa prema tome mi govorimo o više miliona ljudi koji svakodnevno prate sve ono što se dešava u obrazovanju. I sigurno nije lako urediti taj sistem, to apsolutno stoji. I to vidimo po tome što kako god dođu neki izbori, vi vidite da se niko preterano ne grabi za mesto ministra prosvete, nekako ono uvek ministarstvo prosvete ostane za potkusurivanje i za nekakve kombinacije između onih koji su osvojili vlast, a to praktično znači da onaj ko zna šta znači urediti sistem obrazovanja, neće da se lati tog posla, a eventualno oni koji baš i ne znaju tačno šta treba da rade, možda i uspeju ili nekako žele da uđu u nemanjenu. Šta treba u stvari raditi u sistemu obrazovanja? Treba rešavati, a ne praviti probleme. To je osnova svega. Dakle, kako rešavati probleme, to je način da sednu ljudi pa da se dogovore. Ne ovi koji sada sede i dogovaraju se, a bez onih koji rade u prosveti. Dakle, mi se od početka, Unija sama, već evo rekao koliki dugi niz godina, zalaže za to da se struka pita za ono što struka sutra treba da radi. Dakle, nema nikakvog načina, niti bilo kakve potrebe, da se u sve upliću više oni koji o prosveti znaju malo ili ništa i da se na kraju njihova reč sluša i da bude završena. Zašto? Pa zato što smo videli da u poslednjih 15 ili 20 godina mi imamo samo probleme koji se prave iz dana u dan, nijedan se ne rešava i, kako mi to obično umemo da kažemo, guraju se pod tepih. Ali vidite, taj tepih toliko ima već problema ispod sebe da nam je napravio jednu veliku planinu preko koje mi više ne možemo da pređemo. Mislim sada na sve nivoe obrazovanja, mislim i na predškolce koji su u vrlo lošoj situaciji zbog toga što su osuđeni da jedna, druga, treća lokalna samouprava na neki način sa njima radi onako kako misli da treba ili da ne treba. Dakle, osuđeni su da ne budu jednako plaćeni za svoj rad, da nemaju jednake uslove rada. Mislim na osnovne škole koje su obavezne i koje imaju velike probleme upravo u onim segmentima kada je u pitanju kažnjavanje učenika, odnosno nagrađivanje učenika, znači jedno i drugo je sporno, kažnjavanje zbog zakona, nagrađivanje zbog toga što nema novca. Naravno, mislim na srednje škole gde imate poprilične probleme između srednjih stručnih škola na jednoj strani koje su bile mnogobrojne, sada nekako pokušavamo da valjda smanjimo broj upisanih u njih, da bismo povećali broj onih koji idu u gimnazije, što jeste ono što kaže strategija. Nismo, čini mi se, ipak jasno se odredili prema tome ko će nam raditi zanatske poslove, da li će to biti oni koji su studirali i završili studije, pa nemaju šta da rade, onda se bave zanatima, kao što recimo imamo slučaj baš u mom komšiluku mašinskog inženjera koji je obućar, dobro, eto, to se dešava, to je život. Ili ćemo zaista konačno malo pogledati oko sebe i shvatiti gde bismo i kako bismo i na koji način od prosvete mogli da napravimo profit i mogli da napravimo nešto što su druge zemlje već odavno uradile. Dakle, ne treba mi sada, kada govorimo o sistemu obrazovanja, da se plašimo nečega što ćemo uraditi prvi na svetu, apsolutno ne. Mnogi su pre nas to uradili i to na sledeći način. Prosveta i obrazovanje apsolutno moraju imati prioritet u svakom društvu, u svakoj vladi i moraju biti na prvom mestu kad god se govori o budućnosti jedne zemlje.
Emisija Prosveta ima reč je izazvala dosta pažnje i otvorila mnoge teme, postavila neka veoma važna pitanja i skrenula pažnju na probleme koje tište obrazovanje. Unija se do sada prepoznavala po zaista bogatoj izdavačkoj delatnosti, koja će biti nastavljena i to vrlo brzo. A evo ovoga puta nešto potpuno novo, televizijska emisija koja se realizuje na televiziji Kopernikus 1, svakog četvrtka od 7 uveče do pola 8 i reprizno svake subote od 8 ujutru do pola 9, Prosveta ima reč. Prosveta je konačno kroz Uniju sindikata prosvetnih radnika Srbije zaista dobila reč, a i mogućnost da progovori o svim onim temama koje tište, a o kojima nema dovoljno vremena kada govorimo za televiziju ili kad odlazimo na radio gostovanja. Naravno, naše knjige su posvećene problemima onoga što prosveta živi, ali je televizija ipak medij koji je sada apsolutni prioritet među svim medijima. Mi idemo u korak sa vremenom, bar se tako trudimo. Emisija je do sada doživjela 12 emitovanja, ove nedelje snimamo 13. Njeni gosti, tako je koncipirana, svaka ima svog gosta, ima svoju temu. Bili su ljudi poznati iz društvenog života, bile su naše kolege, oni koji su želeli, oni koji su imali, koji su mogli da kažu zanimljive stvari. Sama ideja emisije jeste da se otvore teme koje tište prosvetu. Nekada su one manje lepe, nekada nisu lepe, ali su zaista realne. I to je ono što je cilj emisije Prosveta ima reč. Koliko ćemo u tome uspeti, šta smo sa emisijom uradili, negde ćemo prilike na kraju prve sezone već videti. Mi smo ovo nazvali eksperimentalna prva sezona emisije Prosveta ima reč i zaista se nadam da će ona živeti i u narednom periodu, jer mi se čini da je već stekla svoju publiku i da ono što sam se vrlo iznenadila, ljudi pišu, komentarišu, postavljaju pitanja, čak što znači da je emisija počela jedan vrlo zanimljiv život među ljudima. Unija je i do sada imala veoma značajnu izdavačku delatnost. Objavljeno je više knjiga o različitim prosvetnim temama. Hoćeš li nešto više da nam kažeš o najnovijoj unijinoj knjizi? Štrajkom, to smo takođe znali. Sada je ta knjiga pri kraju, ona će ove nedelje imati svoju prvu promociju i zove se Priča o velikom štrajku. Koliko i šta se dešavalo tokom petomesečnog štrajka, najdužeg štrajka u istoriji srpske prosvete, koji će sigurno biti nešto o čemu će sociolozi dugo godina razgovarati i razmišljati, kakve smo zaključke izvukli, šta smo postigli, gde smo bili, ko je u štrajku učestvovao, koje škole su bile najaktivnije, koji pojedinci su se istakli, sve to na preko 400 strana ove knjige koju i ja jedno čekam da vidim. Dakle, na našim danima Unije, krajem ove nedelje, oko 20. maja, promocija knjige, a onda će knjiga krenuti po Srbiji i početi da živi svoj život. Kako ocenjuješ rad tima za ukrupnjavanje norme, kao i podtimova pri školskim upravama na poslu preuzimanja tehnoloških viškova, ukrupnjavanja norme i kontrole poštovanja odredbi posebnog kolektivnog ugovora? Očekuješ li teškoće vezane za preuzimanje tehnoloških viškova? Da li se Unija priprema za sledeću školsku godinu? Prosvete, bez obzira koje daje, da li je ovo trenutno aktualno ili ono prethodno,
bunilo i govorilo da su to defetistički podaci, da to apsolutno nije tačno i tako dalje i tako dalje. Sve do ove godine kada je eto u ministarstvu se javila potreba i možda neophodnost da se malo posluša to što govori Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije već kažem dugi niz leta i da se uradi ono što je moguće. To je bila inicijalna ideja koja je nastala na osnovu proračuna školske uprave Kruševac. Sve je to radio Dobrivoje Marijanović, za početak sam, a onda se priključio njemu čitav tim ljudi. I ta inicijalna ideja da se napravi lista A, to je dakle lista onih koji nemaju punu normu i koji su primljeni na 100% norme, i pored njih lista B, a to su one kolege koji su procentualno primani, dakle za 20, 30, 40% i da se njima dopunjava norma. To je bila naša osnovna ideja. Dakle, da ne dolaze u sistem ljudi sa strane, već da se ukrupnjava, odnosno preuzima upravo među ljudima koji u sistemu već egzistiraju. Samo ministarstvo je napravilo jednu centralnu radnu grupu. Dobrivoje Marijanović je, naravno, u ime Unije u toj grupi bio sve vreme, ali je zato i svaka školska uprava napravila svoje radne grupe i ispostavilo se da u onim školskim upravama gde se i godinama unazad radilo solidno, preuzimanja su išla nekako lakše. Nažalost, tamo gde je bilo puno problema, neki su uspeli da budu rešeni, neki, nažalost, ne. Radna grupa se sastojala negde od meseca jula, pa čini mi se sve do pre 15 dana. Stalno iznova su se javljali neki novi slučajevi. Nažalost, negde oko 15 do 20 slučajeva nismo uspeli da rešimo. Dakle, preuzimanje nije bilo moguće, pre svega zbog toga što su se tu javili direktori koji to nisu želeli. Tako da mi u tom preuzimanju imamo više problema, ja bih rekla, ali da se sada bavimo samo onim što je dobro za početak. Znači, dobro je što je ministarstvo prepoznalo da postoji mogućnost uštede, dobro je što je na čelu te centralne, kako smo im zvali, radne grupe, bila pomoćnica za osnovne škole, Željana Radojčić-Lukić, koja je došla inače iz nastave i potpuno razumela čitavu vašu priču. I naravno dobro je što smo krenuli sa mrtve tačke. Mi smo preuzeli negde, smatramo, oko 5000 naših kolega, nešto malo više, imamo te tačne podatke. Dakle, preko 5000 ljudi je sada u sistemu sa većim procentom norme ili sa 100% norme. I to su apsolutno velike uštede o kojima sam ja već govorila. Šta očekujemo ovog leta? Teško je reći šta očekujemo ovog leta, zbog toga što mi pre svega treba da vidimo ko će ući u Ministarstvo prosvete, da li će to biti neko ko razume probleme, da li će to biti neko ko razume šta smo mi radili prošlog leta, da li će to biti neko ko će nastaviti taj kontinuitet, jer nama je apsolutno u obrazovanju neophodan kontinuitet. Ako svako ko dolazi na mesto ministra želi iznova i iznova i iznova da počinje neku priču, mi apsolutno nikuda nećemo ne otići, nego nećemo ni krenuti. Da li će se to desiti, to najmanje zavisi od nas. Ono što smo mi umeđu vremenu mogli da uradimo jeste jedan proglas za ozdravljenje srpske prosvete. On kontinuirano već biva prikazivan u emisiji Prosveta ima reč. On se nalazi na našem sajtu. Dakle, to je nekih 15 tema za koje mi mislimo da njima treba da se bavi novo ministarstvo i naravno novi ministar prosvete. Nešto od toga jeste i preuzimanje koje je, mogu da kažem, prošlo